Da li mogu da listi broj 5 doba više? I sada obilazak će biti. Držimo se. Idemo sad za ovim dečkom mladim ispred u Porscheu. Jako je teško, jako je pipavo, jako je osjetljivo. Ne, ne ovo. Drži Porschea. 220 na sat već, 240, 260, 280. Jao moj Porscheičiću, gdje si? I jao, pogledajte ovo. I jao. Ne. Moram ga opet tići. Nice, idemo za njim. Gas sad. Gas. Dosta ga. Još malo, samo da ga stignem. Evo ga ispred B, to je jedan gas. Evo vidi koliko je sad zajebano, kad uvati da se trese, treba ići pravo. Kako je pipavo, evo ga ispred. Evo ga. Evo ga. I gledajte ovo. Skor. Eto, V možeš sad.